ne prestaju da krše pravila. Nakon buđenja u zadrugu 3 je stiglo i prvo pismo velikog šefa koji je ovoga puta pročitala Mijoni Jovanović kao ovonedeljni vođa. Zadrugari doneli smo odluku da Zoli i Miljana budu kažnjeni nedeljnim honorarima zbog neučestvovanja u sinoćnoj emisiji. Osim ove kazne, oni su dobili još jednu kaznu zbog gašenja kamera u apartmanu, pisali u pismu. Miljana Kulić i Lazar Čoli Zola nisu prisustvovali ni ovom čitanju pisma, kako će to dalje odraziti na njihove honorare, ostaje da se vidi.